A još jedan novi časopis je na našem tržištu i možemo reći da ima vrlo zanimljiv naslov Vodič za život. Naš gost je glavni i odgovorni urednik Dragoslav Bokan, pa recite nam dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i svim našim gledalcima, a časopis je nastao upravo, ja mislim, na osnovu one čuvene rubrike Beograda Dobro jutro, koja je Duško Radović godinama imao, ovako budeći svako rano kao i svi mi, i smišljajući svaki put iz početka što će da kaže, taj šarm i ta vrsta opuštenosti koja on uneo u naše živote je u stvari bio i motiv da se napravi jedan upravo takav časopis, baš beogradski, ne toliko što se on tiče Beograda i govori mnogo naravno o Beogradu, ali ne samo o Beogradu, već taj beogradski duh koji časopis sobom nosi je nešto potpuno novo što on unosi na naše tržište među sve ostale časopise. Znači, kad dođe neko u Beograd, svi neprestano pričaju o tome kako je Beograd grad, ne znam, dobre duše, velikodušnosti, šarma, zanimljivosti, lepih devojaka i svega, ali nijedan časopis kod nas u sebi ne pokušava da, eto, tu priču ispovedi i da to bude u stvari osnova časopisa. Znači, ovo je časopis koji upravo na taj vedar i šarmantan način pokušava da pokaže šta je to beogradski duh i kako on može nam pomogne i da nas povede kroz život, da od životarenja život bude ono što je baš pravi život. Evo, upravo o tome govori i naslovna strana prvog broja časopisa. Da, tu se sve onako rasprsalo, se sve, neki čudni vatromet života gde se sve... I hrana, i piće, i automobili, i pekari. I još. I recimo ekskluzivni intervju sa Jose Mourinhom. Naravno. Najpametnijim, najsposobnijim, najinteligentnijim muškarcem svih vremena. Evo, to je tu. Aca Stojanović sa RTS-a je pravio za nas ekskluzivno taj razgovor. Tu je također razgovor Igora Karanova sa Bitom Fontiz, jednom prelepom, veoma zanimljivom ženom, o kojoj možda mnogi znaju, a oni koji ne znaju, ona je sigurno možda lepotica 21. veka, recimo, da je tako nazovemo. I Michael Bloomberg, koji je na naslovnoj strani, to je gradonačelnik Njujorka, koji je dao specijalno za naš časopis svoju kolumnu. Naime, u svakom broju ćemo imati kolumnu jednog svetskog gradonačelnika. Delo je skoro nemoguće, ali se ispostavilo da nije tako. I Bloomberg je iz Njujorka poslao svoju kolumnu za naš prvi broj. U drugom broju imamo jednog drugog svetskog velikog gradonačelnika i tako redom. Znači, uspeli smo da nekako motivišemo i zanimljive ljude i sagovornike i tolike teme. I kao što se rasprskava život na ovoj naslovnoj strani kroz ovu ilustraciju, tako se i život unutar časopisa upravo može i nazvati pravim životom. Znači, ako bi sad ja tebe pitao koliko si stvarno živela u posljednjih nedelju dana, ne ono do posla, pa neko te zove, pa ne, nego baš koliko si živela. Zato je ovo Vodič za život, za taj pravi život. Da nas negde vrati na te upravo sitnice kojima je ispunjena naslovna strana, ali rekli ste da je ovo časopis, beogradski časopis, ali sa nekim... Beogradskog duha, da. Beogradskog duha, a Beograd je jedan kosmopolitski grad, definitivno. Pa da, i ne samo što je grad, to je i pogled na svet. Znači, od uvek je Beograd imao u sebi nešto popuno posebno. Kao što New York nije samo jedan veliki američki grad i kao što Pariz nije samo jedan veliki francuski grad, tako ni Beograd nije samo jedan veliki srpski, balkanski, europski grad, nego je to jedan način života. Znači, to da se vedrinom možete boriti sa problemima, to da se šarmom, ležernošću, pa čak i nekim vedrim bezobrazlukom možete izboriti svojim problemima. To je jedan od savjeta ovog časopisa koji vas uči, između ostalog, da kada vas neko mnogo smara, da preskočite njegovo smaranje ili ako ne znate šta ćete sa sobom, ovaj časopis vas uči gde to možete da odete, šta to možete da gledate, da čitate, a da to bude u stvari deo onog pravog života. Znači, recimo, svi govore o tome da, ne znam, kada ih pitaju šta gledate na kablovskoj televiziji, svi uvek kažu isto. Mi gledamo History Channel, gledamo Discovery, treba, mi ovde se bavimo recimo upravo samo takvim programima, samo takvim knjigama, kao neki prijateljski vodič koji kaže ne moraš nigde da ideš. Ali ako ćeš da ideš negde, ja ću ti dati onaj pravi savjet gde da odeš i da se super osjećaš. Kako se provedeš, da. Pa da, život jeste jedno... Život je putovanje, life is a journey. Život je jedno divno putovanje, a ovaj časopis nam, ona zaista vodi na jedan drugačiji način u vreme koje smo možda i zaboravili da postoji. Znate ono, kad zimi vidite decu sa sankama, pa nekako bude sve mnogo lepše. Kada, ne znam, u proleće
ugrebite vreme da odete negde i da ponovo osetite lepote prirode, ili kada u nekom trenutku sa najboljim prijateljem, prijateljicom ili sa nekoga volite, provedete predivan dan. Evo, ovaj časopis pokušava da upravo bude takav prijatelj svakom svom čitaocu, na neki čudan način zadovolji sve vaše želje i sve vaše potrebe. Mislim, mi smo ga podelili na najstariji i verovatno najoriginalniji način na svetu. Podelili smo ga na vodič za dušu, vodič za duh Bazar duše. i vodič za telo. I bazar duše. Da, sve što tu ima, da, sve što ima, ali vodič za dušu pokušava da vam upravo to vrati dobro raspoloženje, da vas nauči da kroz nostalgiju, vedrinu, šarm, na onaj Zoran Radmilovićevski ili, ne znam, Libero Markonijevski, Momo Kaparovski način, osetite lepotu te beogradske i uopšte duše života. Kad spomenuste Zorana Radmilovića, evo ovde urbana nostalgija, bakalnice, višlarnice i bifej. Koji više ne postoje, da. To su ta mesta koja ne postoje, ali opet u našim sećanjima postoje i mogu da nam pomognu da se malo bolje osetimo i da nekako pomislimo da život ne protiče baš kroz naše ruke tako kao što se to inače dešava, nego da život može i da nam da tu malu snagu da ga lakše podnesemo i da budemo i drugima zanimljiviji, da imamo o čemu da pričamo. Da recimo imate ovo neko putovanje kroz Dorćol gde naš pisac ovog teksta, Mihajlo Medenica, on recimo piše o Dorćolu na način na koji bi recimo pisao neko o boravku na Tibetu ili u Firenci. Znači sa tim poštovanjem, ogromnom ljubavlju prema jednom od važnih delova Beograda. Znači, Beograd ne kao skup cigala, ulica i, ne znam, stanovnika, nego Beograd kao jedan specifičan način života koji vam omogućava da lepše trajete. Sad vi dakle na potpuno jedan, da kažem, nesvakidašnji način prilazite svim temama koje čine život, ako se ne varam. A koje su to zapravo teme koje obrađujete ovako ukratko da malo približimo prosto sadržaj časopisa? Hoćete dušu, duh ili telo? Pa ja hoću dušu, ali Aha, otkrili smo se. A ti? A gledalci? Ja ću onda telo ako je zdrav duh. Ostaje duh meni da... Znači, pa ne, teme su stvarno razne, ali što si u našem pristupu temama, ne u samim temama. Znači, recimo, ovdje imamo recimo rubriku Insider. Čuli ste za čuvenu emisiju Insider, a ovo je recimo nešto popuno drugačije, nema ničeg mračnog, ružnog u ovome. Znači, u rubrici Insider... Stvarno. Znači, u rubrici, možda ne mislimo na izdanje, u rubrici Insider imate recimo priču o Oxfordu. Ali ta priča o Oxfordu ide tako da jedan naš mladić koji je bio na Oxfordu, znači Insider, i završio Oxford i magistrirao tamo, on govori o tome, recimo, kako se zabavlja na Oxfordu. Njihova trpezarija, to je ona iz Harry Pottera, ona fenomenalna, koja izgleda kao da se čarobnjaci, a ne studenti tamo. Taj dečko je godine proveo tamo i onda on zna gde se šeta, koji je najbolji sendvič, u koji pub otići. Recimo, slična stvar nam je i recimo imamo ovde vodič kroz duhovno-turistički vodič za Svetu Goru, koji vas uči kako otići na Svetu Goru, naravno ako ste muškarac, i ako imate nešto malo slobodnog vremena, ali ne pričamo o crkvama, nego pričamo o tome šta poneti, gde poslati faks, kako dobiti dozvolu, šta poneti do odeće, koliko vam para treba do tamo, gde parkirati auto, da li ćete zakazati onaj brodić. Da, mi praktično savjete koje nikada niko na taj način. Onda ima recimo neki neverovatni lik, neki fotograf ruski, koji je 1909. godine fotografisao u boji Rusiju na način koji izgleda kao da smo ga recimo juče mi slikali ovog psa koji tu leži na obali neke velike ruske reke ili ne znam, neku decu koji se tu igraju ili neki likovi iz udaljenih delova carstva iz onog vremena, sve izgleda kao da je juče snimano. Mislim, Američka kongresna biblioteka u Vašingtonu je kupila te fotografije i ispostavilo se da je color fotografija mnogo ranije imala tu moć te uverljivosti i živosti koju ima današnja fotografija, ali eto, recimo, taj čovek i njegove fotografije i putovanje po Rusiji, on je divna. Postoji, recimo, jedan od mojih omiljenih tekstova u broju je razgovor sa Anom Kapor, kćerkom Mome Kapora, o tome kako je nastao najlepši tinejdžerski roman svih vremena
naše zemlje, a to su Beleške jednane. Ovo je priča o tome kako sama Ana se seća kako je nastao roman i priča o dve Ane. Ovoj književnoj Ani, Mominoj, i ovoj drugoj Ani, Mominoj kćerci, i o tome, o tim vezama i prepletanjima pravog života i literature i tako dalje, i mašta, i san, i avanture, i putovanja. Kulturna mapa Evrope, šta se dešava zanimljivo danas zaista u Evropi. Divno. I tako dalje. Mnogo tema za razgovor. šarenih tema. A nešto treba da ostane onima koji treba da Tako je. Da, ga da pročitaju. Vodič za život i da uživaju u životu i vašem časopisu. Hvala vam puno na I vama ovom isto, na gostovanju. vašem gostoprimstvu i ljubaznosti. A mi